još imaš? Ja gotov sam, samo traži raspored časova. Sigurno su ostali u kućini. Sedite li, samo da pogledam u kućini. Pa evo mu rasporeda. Hej, Vlado! Stvarno, tako je smešno kad nešto traži. Neko Vlada kaže da je vrlo rasejan dečak. Idemo staviti voda. Važi, brzo, brzo. Daj ovom pod kauč. Nemoj tu. Da bome, nemoj tu. Stavi pod čilin. Nemoj pod čilin, možemo tu da naći. Nemoj tu. Ajde da ga vratim u torbu. Ovo odmah će ga naći. A šta cijel dan da traži raspored? Neće, dajte mu ga, dajte mu da se igramo. Ne, kako ćemo ga, to je ovo ovako. Ništa se neće staviti. O, dobro je tu. Jesi li ga našao? Ma nisam. A zašto je važno da ga sada tražiš? Uostalom, zar ti ne znaš koje časove imaš? Zar ne umeš da zapamtiš? Umem, ali ovo je novi raspored, pa još nisam. Naći ćeš ga kasnije, hajde da se sada igramo. Samo da sklopim sebi se čini da se igrate. Jeli, Vlado, imaš li ti klizanje? Imam. Znaš da imam klizati i vi imate. Pitam se za ovo, kako zašto sam vam klizati, da mi nisam mogla da je to ne, imam i kao zašto. Onda brzo decu na klizanje. Sam Februaru. Nema leda, gde ćemo se klizati? Ovdje na našoj reci. Samo otvorimo prozor i reka na našoj slici će odmah da se zamrzni. Stvarno, to je po rasporedu.